Ćao partijski manijaci, ja sam Viktor, dobrodošli na moj kanal i dobroći nas na moj kanal. Imam dva predivna gosta, molim vas predstavite se publici ukratko, ti si? Izvoli, koleginica Lala, ja sam Milica Denić. I? Maja Vasić ili Maša Beauty. Da, eto, Maša Beauty, sad imamo borbu parfema, ovo je eksplozivni parfemski kviz ovde u Jasminu, to je pisalo sada imali, tako da, inače, povod je promocija novog parfema live, ali zašto ne bi su pričali još nekim parfema? Tako da, imat ćemo ovako, znači, četiri parfema koje sam izdvojio, slobodno može kamera se približiti da vidi, znači imamo Bottega Veneta Illusione, imamo Dolce & Gabbana The One Novi, Ointens, šta je ovo? Hugo Botel Absolut. Da, Absolut, i imamo Dolce & Gabbana Cup, odnosno Kralj, jel? Okej. Okay. Ja ću sada da naprskam, ja ću zamoliti kandidate da se okrenu ka tamo, da ne vide, ja ću da naprskam dva parfema i onda ćemo da imamo borbu. Glasate, samo seku, ne još, ne još, znači glasate u isto vreme kada ja kažem 3-4 sata. Ali šta glasamo? Ko je pobednik? Imamo dva parfema koje se zove. Znači, evo, parfem 1, parfem 2. Znači, ovako, u levoj ruci će biti jedan, u desnoj ruci drugi. Možete se okrenuti, znači, pomirišite parfeme slobodno jedan i drugi, imate vremena. I ovaj, onda ćemo da vidimo koji će biti njihov favorit. Glasite na 3-4 sat da ne biste mogli jedno drugo da utičete. Ali čekajmo. Naravno, naravno, slobodno ovaj, pomirišite jedan i drugi i neka reakcije budu instinktivne, neka budu na jedan. Znači, eto, prosto, ne morate mnogo mozgati, bitno nam je na keca. Sve je super. Ok, imamo jedan, šta ti kažeš, evo, brzo, odmah, glasno. Na, odmah. Moraš. Moraš. Prvi. Prvi, znači, imamo isti parfem, pošto je u desnoj ruci. I to jeste Bottega Veneta Illusione. Imamo prvog finalistu, ovde. Pardon, nažalost, Dolce & Gabbana, kog bi ga mi voleli, muškarci, ovog puta je poklekao. Nije loš, ali ovo je bolje. Ali do tega je Bottega. Mi se okrećemo. Da, sad imamo druga dva parfema. Ajmo. Ovo će biti parfem broj 1. Koji će ići u desnu ruku kandidata. I imamo parfem broj 2, koji ide... Opa, koji ide u levu ruku. Če može? Samo sekund. Kandidati neka se okrenu, imamo glasanje broj 2. Nemamo kafe, ali eto da vam kažem, ovo su specijalne okolnosti. Imamo odmah izbranu pobednika. Sada samo na stoj. Znači ti si dala levu ruku, da. Tako? Levu. Hvala puno. Ja ću zamoliti kamermana da me potreti, jer sam zaboravio koji je koji. Da vidi. Ovaj... Koji sam prvi? Okej. Nećete verovati, ali pobednik u ofijalu jeste Kralj, iako, samo da naglasim, pošto kamera nije videla, Hugo Boss Absolu jeste bio favorit devojaka preko smo stavili. Ja sam ga ubacio, ali eto. Ovo je jači. Hugo Boss, šta ti kažem, jeste tvoja promocija danas, ali Kralj je Kralj. Kralj je Kralj. Imao finale. Imamo finale sada, samo sako da nam ne padne ovo. Znači, otprilike već znate, ja bih zamolio asistenta da nam dode još dva blotera, pošto ja znam koji je korišćen ovde, koji nije. To je četiri blotera. Četiri blotera. Da, slobodno neka kandidati u pauzi i ovaj mirišu. Hvala puno. Ko Ferdinand. Znači, četiri blotera. E, odlično, odlično. Dakle, Ovde, ne morate, već znate koji su finalisti, znači sada imamo, evo, prvi parfem, prvi finalista. Dobro. Jeste Bottega Veneta Illusione, evo neka vam ono bude u desnoj ruci, u jednoj drugoj, a neka u drugoj ruci bude Kralj. Malo ga pretresiš, miriše. Slobodno neka se izvedri, u drugoj ruci bude Kralj, vidimo znači u levoj. Da, i sada, i znači, mirišite, nemojte glasati, kada budem rekao 3-4 sat, tada ćemo imati final. Ne bih ja šta da mašem, ali da budem u timu. Znači da su oba dobra, tako da, šta da vam kažem?
vam kažemo, dođite u jasnim. Da. Čekaj, evo ovako. Neka glasanje krene za 3, 4, sad. Opa! Znači imamo jedan iluzione od Maše i jedan hej od izjednačenja. Sada vam kažem, ne da ste kralju, da bude kralj, ima prestolo naslednika, te ste poteka Veneta, iluzione i hej. Tako da, hvala puno, hvala vama što ste bili gospodi, hvala kamerom što vas je imao veliko zadovoljstvo da smo napravili zadovoljnu reakciju. Ako se dopada ovaj serijal, obavezno ostavite like i ostavite komentar. A ako hoćete pratiti, mora da obaviti veliku subscribe. Ja sam Viktor, Maša je samo još jednom kažem Milica, a mi se vidimo u narednom klipu. Ćao!